Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. Za danas imam jedno obaveštenje za vas i mislim da će se nekima dosta svideti i da će se par vas veoma obradovati. Naime, ja stalno dobijam poruke, Jano, kada ćeš da praviš meetupove u drugim gradovima osim u Srbiji i konačno mogu da vam kažem da ću imati jedan meetup. Ovoga puta to će biti u Banja Luci. Dolazim u sklopu manifestacije Zimzograd, to je manifestacija koja se održava već godinama unazad i ona obeležava sve te zimske i novogodišnje praznike. 10.12. ću biti tamo, 10. je subota, posljednjeg meseca decembra, tako da veoma se radujem da odem i tamo ću da se slikam sa vama, bit će Q&A, zatim šminkat ću neke od vas na bini. Također tamo će da bude jedno veliko klizalište pa možemo zajedno da klizamo i da se družimo. I obećavam svi koji budu došli dobit će sliku i autogram ukoliko to žele. Mislim da je to prelepa, tamo će biti razni bendovi, razni nastupi, izvođači, imaće sve i svašta. Ja ću da vam ostavim njihov Facebook u opisu videa da možete da lajkujete ako hoćete i pogledate malo više o tome. Ali onako mislim da će biti prelepo, bit će onako zimska atmosfera i svi ćemo zajedno da se družimo i super provedemo. To je dakle subota, nije radni dan, tako da ukoliko idete u školu ne morate da brinete da ćete da izostanete sa časa. Kogod dolazi neka mi to napiše preko poruke ili u komentarima gdje god. Također tamo će biti neke humanitarne akcije i tome se posebno radujem jer ćemo svi moći da učestvujemo u tome. Biće predstave, neki kreativne radionice, svašta, bukvalno. Tako da ja vam savjetujem da vi pogledate njihov Facebook za više informacija. Jer ima previše stvari i ne mogu baš sve da zapamtim. Tako da, eto, to je nešto što sam žela da vam kažem. Koja iz Banja Luke, vidimo se 10.12.2016. godine tamo. U prethodne 3 godine kroz taj festival prošlo preko 350.000 ljudi, tako da mislim da će nas i ove godine biti puno i jedva čekam. I da, to se održava u samom centru Banja Luke, tako da dođite da se vidimo, družimo i upoznamo. I to bi bilo sve za ovaj video. Vidimo se u sljedećem snimku. Ćao!